Dobar dan, braćo i sestre, dobrodošli u moj 100. video. Gorane! Šta ima buraz, šta se radi buraz, šta ima buraz, šta se radi buraz, kakav si, kakav si, kakav si, kakav si, kakav si, kakav si. Gdje ste, braćo i sestre, šta ima, šta se radi? 1,5 dana me nije bilo. Pričao sam s još nekim youtuberima, doduše Vule, moj Vukijan Vuk, eto on je dobio dete, pa i njega nije bilo 1 dana, ja sam se ženio pa mi nije bilo 1 dana, tako da nadam se da ćete oprostiti. Malo šljaka ovo ono i onda stvarno nisam mogao da se iskombinujem, a i izgubio sam energije dosta i rekao aj, neću da se nešto sad kao forsiram da mora to da uradim, ali evo, vraćamo se, mislim, klipova će biti, pogotovo zato što je bilo još par nekih dobrih priča koje treba da se ispričaju, znači neki dobri story time-ovi, to mora da se odradi pod obavezno. Kao što ste videli, kačio sam svadbu, ali su skinuli svadbu, znači strajk, zbog neke pesme koja je ubačena, ali jebi ga. Nadam se da ćemo to da prepravimo samo u montaži, da vratimo to pre svadbu. Dobar je klip sa svadbe, vidio sam da su pozitivni komentari, da vam se svidjela, stvarno je svadba bila vrhunska, ne mogu da žemla, znači baš je bilo doktorske, svi ovi moji babuni su bili kako treba. Tamarine babunice isto, pozitivica, amatorci su bili cool, tako da mogu vam reći da sam bio, da je to jedno od najboljih svadbi na kojoj sam bio, znači ono što kaže, obeležila nam je bukvalno godinu, tako da ne samo nama kao Tamari i meni, nego celoj ekipi koja je prisustvovala svadbi, tako da jako mi je drago što se sve to tako dogodilo i što je sve tako bilo kao što smo zamislili. Najlepši moment ljudi u toj celoj situaciji, a i to što Tamara i ja se volimo i što je to ono kao jedan od vrhunaca u životu kad smo spojili svoje živote kao i na papiru i pred Bogom što se kaže, nego taj osjećaj kad vidiš ekipu da je tu, razumeš, cela ekipa, brate, da su svi zajedno tu i da se svi vesele zbog tebe i da vidiš da su stvarno iskreno veseli je neprocenjivo i to je ono što mi je davalo energiju. Rekao sam ono u live chatu sam pisao da sam možda popio 6-7 rakija, nek bude 8. Ništa ovo, ništa, kunevam se ljudi, ništa, znači straight kao, brate, praćka, malo klopao neku janjetinu ispod sača, ja sam džulao, brate, i Tamara i ja, džulali smo, druže moj, najluđi smo bili, što je najveća fora, to jeste, mi smo povukli ove naše da se oslobode skroz, tako da, ta energija, sve to uzbuđenje me je vozilo, tako da, želim svakome ovo što se meni dogodilo, verujte mi, tako da, stvarno želim svakome. Braćo, danas, jedan od razloga što sam odlučio da se vratim, mislim, vratio bi se svakako, ali jedan od razloga jeste taj što buraz, šta ćemo sa cenama stanova u Beogradu? Znači, popizdeo sam bezobrazluk, najveći mogući bezobrazluk u ovoj situaciji, šta se događa s ovim cenama, da ne pričamo o kupovini stana, znači čitat ćemo neke oglase, nenormalne su cifre, pričamo o rentiranju gajbe na mesečnom nivou, znači ozbiljna priča. Ajde, pre nego što krenemo, moram da ispoštujem Vovs, oni su znači sponzori ovog videa, idem čestitam 7. rođendan, ajde da odgledamo Vovs, reklama, ispratite celu priču, igrice, zima kreće, druže, moraju da se igraju igrice, razumeš, sad kad padne prvi snijeg, onda odmah igrice se pikaju, ne izlazi se s gajbe, sve najgore, tako da Vovs. World of Warships je izvrsna taktička igra u kojoj igrate s velikim istorijskim brodovima i borite se protiv drugih igrača. Možete igrati sa prijateljima i to u timovima, braćo. Možete ploviti svojim brodovima na velikim mapama i jedinstvenim dinamičnim krajevima. Dostupno je više od 500 istorijskih brodova koji su raspoređeni u 11 različitih nacija. Postoje 4 različite klase brodova: razarači, krstarice, vojni brodovi, nosači i aviona. Dostupno je na svim konzolama, apsolutno i na PC-evima. Sve što treba da uradite jeste da odete dole na link, da kliknete, skinete igricu. Odmah da vam napomenem da samim skidanjem ove igrice pomažete i mom kanalu. Registrujte se putem linka u opisu i dobit ćete specijalni paket vredan 25 €. Šta dobijate, braćo, ako se registrujete putem linka? Dobijate 200 dublona, 2 miliona kredita, prejaka Tier 3 brod, 7 premium akaunta, 6 skill commander podova i vredi samo za one koji su se prvi put registrovali. Ništa, braćo, na vama je samo da skinete igricu i to je to. Ljubi čikana, živeli! Ništa, braćo, ako niste znali, znači da nakon početka sukoba u Ukrajini, što je meni realno najviše krivo tu jeste da civilno stanovništvo strada i na jednoj i na drugoj strani. Da ne pričamo o tome šta se događalo pre, ko je kriv za sve to, klasična priča,
isto kao i što se dogodilo 90-ih kod nas, huškanje sa zapada, bratoubilački rat, znači sve u svemu rat je jedno teško sranje, nebitno, znači nemojte da se ložite ovde sad da sam ja na nečoj strani i to, znači naravno da nacizam ne priznajem, ne prihvatam i da ga, može se reći, otvoreno mrzim, ali nema ono, treba da poviše malo granata, rohane, sido, bajo, šara, upadaju, sve to super, ništa sporno, ali brate, rat je teško sranje i sami znate, mi smo moroni koji smo doživjeli to ovde i dozvolili da se to dogodi, odnosno naši roditelji, ništa dobro nije donelo ovim prostorima, tako da ne donosi ni tamo gore našoj braći, Ukrajincima i Rusima, znači to su Sloveni naši, krv jedna ista, druže, venama teče 100%, znači od Crne Gore do Rusije sve isto, bato. Nebitno, nećemo da dubimo. Hoću samo da kažem da nakon tih oružanih sukoba dosta Rusa se doselio ovde, pogotovo posle ove velike mobilizacije koje čika Puki. Evo ga i Noko, vrate, nećemo, bacimo reklamicu iza Noko, šta ima veze. Posle velike mobilizacije uvatili prtinu ljudi, sad neki ovde osuđuju te ljude kao pobego pičko ono, šta bre druže, boli ga, kurac, da se bori, bato da gine, zašto druže? Ne bi. Došli ovde braća Rusi, razumeš, prošeta malo Knez Mihajlovom, ovo ono, sedem na piće, negde na klopu, samo ruski puca, bato. Znači, kaže se da do kraja februara da će možda doseliti se, da će se doseliti možda njih 30 do 50 hiljada, što je ozbiljna cifrica. A zvaničnih nekih podataka nema, jedino je sigurno da od početka rata u Ukrajini ovamo, znači da su se otvorile desetine hiljada Ruse, otvorilo nove račune ovde u bankama i to je opet ozbiljna priča, da se ja mislim oko 1000 firmi otvorilo, uglavnom IT sektor registrovan u Privrednoj komori, registrovan, znači čiji vlasnici zapravo imaju ruske pasoše. Tako da to već je neka ozbiljna migracija, tako da nešto se događa. Dođi sad ovamo, bato. Sad je jedan običan student, znači ne pričam o meni, to ja stvarno imam sreće jer mi drugar iznajmljuje stan i imam korektnu cenu, stvarno koja je ono, da kažeš, normalna cena, ali studenti koji ne mogu sebi da priušte, jer znam, bio sam u toj situaciji, znači ne mogu da priušte sebi da plate stan 350 evra, da ne pričamo o stanovima 700-800 evra, znači o tome nećemo još da pričamo o stanovima od 300 evra, 350 evra. Ne može svako da živi sa cimerom, ne može svako da nađe cimera. U moje vreme kad se studiralo i kad smo išli, znači za 2 glave si imao da iznajmiš poprilično fin stančić, 45-50 kvadrata je mogao da se nađe stan. Da kažeš za 250 evra si mogao na Vračaru da nađeš tako 40-50 kvadrata. Ne neka sad neko ludilo, ali dešavalo se da ljudi za 250 evra nađu baš dobar stan. Evo mislim, Miljan moje isto 250 plaćao, imao je tipa jednoiposoban stan, to je bilo pre 7-8 godina. Nebitno, i posle svega toga je malo i poskupelo, ali sve je to imalo neku normalnu cenu. Danas vi ljudi imate ljude, odnosno ne ljude koji iskorišćavaju tu, ajde da kažemo, krizu koja se događa, ratnu situaciju, i koja podiže najam, odnosno kiriju, na nenormalne cifre. Znači, okej, ja kapiram da hoćeš da klepiš Ruse po ušima, okej, brate, ajde, klepi Ruse po ušima, ali ne možeš i našima da izdaš za tu cenu. Mislim, ako ti se ne javi neki ruja, ti moraš našim da izdaš po nekoj normalnoj ceni, mislim. Jer evo, pre neki dan sam bio u prvom timu dole i baš Sava priča, kaže, ortakinja njegova je 7 godina živela na gajbi koja je plaćala 500 evra, brate, pazi, to je neki veliki stan, tipa 90 kvadrata ima, tako nešto nebitno, verovatno njih 2-3 živjelo tu. Da, i to pre kad smo bili isto, pre 7-8 godina, ti si za 350 evra imao stan od 110-20 kvadrata koji iznajmi 2-3 ljudi i živi, tako smo mi na Banovom brdu iznajmljivali. Tako da, danas ti za 350 evra dobiješ 35 kvadrata, 40, da pevaš ako dobiješ 40 kvadrata i to de. Hoću da se vratim na tu devojku, znači i njeni vlasnici stana su zapravo došli i rekli 1000, posle 7 godina, znači postoji neko uzajemno poverenje, vi ste u biznisu 7 godina, neko vam održava, čuva stan, plaća vam rentu 500 evra i sad vi zbog dolaska Rusa pljas uletite devojci sa 100 evra duplo odmah, hoćeš, nećeš,
Devojka nije mogla da ispoštuje priču i seli se iz stana, odlazi kod svojih i tu ti se život menja. Potpuno komfort zona ti se urušava, uništava, zbog čega? Zato što, eto, debili su istripovali da će da uzmu pare preko noći, što je okej, ali mora da klepiš ruju, a ne da klepiš Srbina, a ne da klepiš nekog ko radi za 50, 60, 70 hiljada, nebitno ovde u Beogradu, 80 hiljada, da ga klepiš. Da ne pričam o ovima koji radi za 30-40 hiljada. Ti lepo uhvatiš, brate, i uvotiš, staviš cenu, pljas odmah duplu i to sa pričom hoćeš, nećeš, uzmi, bez obzira koliko ti neko živi u stanu. Ja mislim da je to jedan ozbiljan bezobrazluk i žao mi je što ne postoji način da se sankcionišu ti ljudi, jer ja mislim da oni ne plaćaju porez na to što iznajmljuju stanove. Mislim, okej, ajde, nebitno i ne treba plaćaju porez, jebo državu, što ima da je plaćaš porez, ali kad si tako bezobrazan, druže, ima da platiš porez i to duplo, brate, razumeš? Tako da, stvarno me pogodilo to jer čujem po priči nekih ljudi koji pokušavaju da nađu stan jer im to mnogo značilo, bliži bi bili poslu, bliži bi bili fakultetu, ne mogu da priušte sebi, druže, zato što šure ljudi, znači mora nešto da se preduzme povodom toga, da se na neki način, mora neko pametniji od mene da se seti kako da se napravi priča, da se obore sve te cene, jer ovo je ludilo, brate, znači to je ono, nedozvoljavanje razvitka nečijeg života, brate, socijalnog života, neko ko bi mogao sebi da pruži određenu cifru koja je sasvim okej, znači ne ispod, da pruži sebi tako što će obezbediti sebi neki bolji život, neke veće mogućnosti da studira, da radi, da nemam pojma, da živi u većem gradu koji mu pruža naravno automatski veće mogućnosti. Ti ljudi koji iznajmljuju stanove uskraćuju to pljas da bi oni uzeli lovu na brzinu. Naravno tu postoji velika neka rupa u celom sistemu, ali ne znam, mislim da je licemerno i da treba da se sankcioniše. A gledaj sad ovo, znači, iznajmljivanje stanova Beograd. Gledajte samo, braćo, koja je to, brate, evo, halo oglasi. Znači, idemo izdavanje, evo, neka bude kvadratura do, beži bro u pičku materinu, kvadratura do 50 kvadrata. 38 kvadrata, 265 Novi Beograd, 1100 evra mesečno. Jednosoban stan, 44 kvadrata, Stari grad Orćo, 600 evra. Vračar Crveni krst kod Beogradskog dramskog pozorišta, 25, znači pričamo o garniseri, 350 evra. Botanička bašta Takovska, 650 evra, 40 kvadrata. Stan u Vojvode Vlahovića, 400 evra, 30 kvadrata. Arena, 700 evra, 45 kvadrata. Znači, ljudi, Beograd na vodi, 50, to neću ja pričam o Beograd na vodi, 50 kvadrata, 1200 evra mesečno. Ljudi, pazi ovo, West Kula, joj bože, 38 kvadrata, 1200 evra. Ljudi, ovo je takav bezobrazluk, znači, toliko su bezobrazni svi ovi stanovi, braćo, centar, Vračar, 50 kvadrata, Kalinić pijaca, ja sam tamo živeo, pored Novopazarske, 250 evra sam plaćao. Tačnije, stan je bio 200 evra, plaćao sam ga 200 zato što su neki prijatelji. Sad vam je 1000 evra, drugari, 1000 evra. 300 evra, 44, ali Kragujevac, bato. Ne, bezobrazluk. Namerno sam napravio ovaj klip čisto samo da vidim da me kapirate o čemu pričam. Naravno da nisam jedini koji je to provalio, nego aj malo pričam o tome jer ovo je bezobrazluk. Znači, uskraćuju se mogućnosti mnogima da nešto urade u životu, razumeš, da se osamostale, da stvore nešto u životu, da krenu da rade, da uče, da im bude... Baš sam se iznervirao, mnogo sam se iznervirao. Braćo, ovo je malo mračniji klip bio za početak, ali mamu im bre jebemo onu bre najamničku, razumeš, onu bezobraznu. Pičke jedne hoće da uzmu lovu na svoje ljude, razumeš, okej, razumeš, jer klepaš ruju, klepi ruju, boli me dupe, bre, nego ne možeš da klepaš naše ljudi i to na takav način, brate, da ih bukvalno izbacujete iz stana time što im kažete sutra ti je ono soma, brate, pa ti plati ako hoćeš. Braćo, ajde, živi mi bili, ovo je samo uvod bio, idemo, snimamo uskoro story time, stvarno dobra priča ima za story time, znači ozbiljno dobra priča. Batagiša sjebao Lamelu po kido auto, razumeš, dali mu da vozi jer su svi bili pijani, ali pričat ćemo o tome. Naravno, idite odmah dole na link, skinite igricu, obavezno, braćo, obavezno skinete igricu.
I samo da vam napomenem, skidanjem igrice, naravno pomožete meni i mom kanalu. Ajde živi bili, hvala vam, izvinite još jednom što me nije bilo, hvala na čestitkama za svadbu i ceo fazon. Razmislite dobro o ovim stanovima, pička im bre materina, pa se čujemo za koji dan. Gorane! Život napet ko na noši, šta ima